Dela apostolska, 23. glava. A Pavle pogleda na Sinedrion i reče: Braćo, ja sam potpuno čistom savešću živeo služeći Bogu do ovoga dana. Prvosveštenik Ananija pak naredi onima što su stajali do njega da ga biju po ustima. Tada mu Pavle reče: Bog će biti tebe, zide okrečeni, i ti sediš da mi sudiš po zakonu, a protiv zakona naređuješ da me biju. A oni što stojahu, tu rekoše: Vređaš prvosveštenika Božijeg. Na to Pavle reče: Nisam znao, braćo, da je on prvosveštenik, pisano je na ime. Ne govori ružno o starešini svoga naroda. Pošto je Pavle znao da je jedan deo pripadao Sadukejima, a drugi Farizejima, povika u Sinedrionu: Braćo, ja sam Farizej, farizejski sin. Zbog nadanja i vaskrsenja iz mrtvih izveden sam pred sud. A kad je on to rekao, nasta raspra između Fariseja i Sadukeja i skup se podeli. Jer Sadukeji govore da nema vaskrsenja, ni anđela, ni duha, a Fariseji ispovedaju i jedno i drugo. Tako je došlo do velike vike, te ustaše neki književnici farisejske stranke, prepirahu se i govorahu: Ne nalazimo nikakvo zlo na ovom čoveku, ako mu je duh ili anđeo govorio. I kako je došlo do velike svađe, zapovednik se poboja da Pavla ne raskinu, pa naredi da vojska siđe dole, da ga otme od njih i odvede u kasarnu. Iduće noći Gospod stade pred njega i reče: Ne boj se, kao što si posvedočio za mene u Jerusalimu, tako treba da posvedočiš i u Rimu. Zavera protiv Pavla. A kad se razdanilo, okupiše se Judeji i zakleše da neće ni jesti ni piti dok ne ubiju Pavla. Bilo ih je više od 40 koji položiše ovu zakletvu. Ovi priđoše prvosveštenicima i starešinama i rekoše: Zakletvom smo se zakleli da nećemo ništa okusiti dok ne ubijemo Pavla. Stoga vi sad Sinedrionom podnesite zahtev zapovedniku da ga svede k vama, kao da biste hteli tačnije da ispitate njegovu stvar, a mi smo spremni da ga ubijemo pre no što se približi. Sin Pavlove sestre, međutim, ču za ovu zasedu, dođe i uđe u kasarnu te javi Pavlu. Pavle pak dozva jednog od kapetana i reče: Odvedi ovog mladića zapovedniku, jer ima nešto da ga obavesti. Ovaj ga uze, odvede zapovedniku i reče: Sužanj Pavle, dozvao me je i zamolio da ovoga mladića dovedem k tebi, ima nešto da ti kaže. Tada ga zapovednik uze za ruku, povuče se s njim nasamo i pitaše: Šta je to što imaš da mi javiš? Na to on reče: Judeji su se dogovorili da te zamole da sutra svedeš Pavla u Sinedrion, kao da nameravaš nešto tačnije da saznaš za njega. Ne daj se, dakle, nagovoriti od njih, jer ga vrebaju i više od 40 njihovih ljudi koji su se zakleli da neće ni jesti ni piti dok ga ne ubiju. I sad su spremni, samo čekaju tvoje obećanje. Tako zapovednik otpusti mladića i naredi mu: Nikom nemoj da kažeš da si mi ovo javio. Sprovođenje u Kesariju. I dosva dojicu od kapetana i reče: Spremite 200 vojnika, 70 konjanika
i 200 strelaca da od 3 часа noću pođu na put do Kesarije. Opremite i konje da posade Pavla i bezbedno ga privedu namesniku Feliksu. I napisa pismo sljedeće sadržine. Klaudije Lisija pozdravlja uglednog namesnika Feniksa. Ovoga čovjeka, koga su Judeji uhvatili i hteli ubiti, ja sam došavši sa vojskom izvukao, pošto sam doznao da je rimski građanin. Želeći da doznam za kakvu krivicu ga optužuju, svedok ga u njihov sinedrion. Nađoh da ga optužuju za sporna pitanja njihova zakona, a da nema nikakve krivice koja zaslužuje smrtnu kaznu ili okove. Pošto mi je predočeno da se sprema napad na ovoga čoveka, poslah ga odmah tebi i tužitelje uputih da pred tobom kažu šta imaju protiv njega. Zdravo. Tako vojnici uzeše Pavla, kako im je bilo zapoveđeno, i sprovedoše ga noću u Antipatrinu. Sutradan ostaviše konjanike da produže s njim, a oni se vratiše u kasarnu. Ovi dođoše u Kesariju, predadoše pismo namesniku i izvedoše Pavla pred njega. Pošto je pročitao pismo, upita ga iz koje pokrajine i kad je doznao da je iz Kilikije, reče, saslušat ću te kad i tvoji tužitelji dođu. Zapovedi pak da ga čuvaju u Irudovom dvoru.